Dobar dan, dobro nam došli. Zajedno smo i ovog četvrtka. Naš gost u prvom delu emisije biće Đorđe Vukadinović, politički analitičar. Među nama ovo su teme dana. Još jedan srpski ministar u aferi Pandorini papiri, Novica Tončev, zaboravio da prijavi offshore firmu. Service for efficient energy. Da. Pa to imamo te četiri firme vaše. Koja bi firma, da bi nikad ničem ne bude. Ona bila na onim Devičanskim ostrovima. Nikad nije bila. Nikad. Sada smo rešili. Ne. Ne, to smo našli u... 2010. Možeš gde god oćeš, nigde zajedno nema šanse. Pa ne samo da piše da vaše ime kao vlasnik. Može piše da rečko, nikad nisam imao da ovim. Deklarativno Evropska unija nas želi u svom članstvu, ali bez jasnog datuma kada. To je samo nastavak onoga što se dešava već nekoliko godina za redom. Postoji ogroman skepticizam u EU i samoj po pitanju proširenja. Da li Srbija krši prava hrvatske manjine udžbenikom iz maternjeg jezika? Evropski parlament traži zabranu kamera za prepoznavanje lica. Prepoznavanje lica naših i ti podaci koji onda se beleže u bazama i onda sve te baze ukrštaju sa drugim našim podacima koje ostavljamo i sami, koji države i korporacije prikupljaju nama, mogu jako loše da utiču dalje na odluke koje mi želimo da donosimo ili će ih neko donositi umesto nas. Sajam knjiga odložen, odbor sajma tvrdi da su to tražili izdavači. Među nama Gojko Božović iz Arhipelaga. Ekolozi volontersko čišćenje grada skupo platili. U tom ping-pongu na kraju naša aktivistkinja Maja bukvalno zaustavila kamion ovde na sred Novog Beograda i zamolila tri radnika kao ajde da dođemo na kej da to pokupite i oni su pristali. Tako da jedinu pomoć koju smo dobili od njih su stvari ti mali šafovi. Zbog čega premijerka Srbije Pandorine papire smatra zamenom teza? U temama razgovaramo baš o tom fenomenu. I o muzici, nekad i sad. Među nama biće Dejan Cukić i Bojana Vunturišević. Dok ceo svet bruji o tome kako su Putin, Blair, Shakira i drugi pokušali da sakriju svoje bogatstva, i u Srbiji se govori o onome što su navodno prećutali ministri Siniša Mali, a prema najnovim saznanjima i Novica Tončev. Jedan čovek se našao prozvanim, iako njega baš niko nije pomenuo. Pandorina kutija je otvorena, a Pandorini papiri i dalje tresu javnost. Poslednju nizu je slučaj ministra Novice Tončeva, koji je 2010. godine tajno osnovao offshore firmu na britanskim Devičanskim ostrvima, ali je nije prijavio Agenciji za sprečavanje korupcije kako prenosi KRIK. Ova mreža kontaktirala je ministra koji je prvo negirao povezanost sa pomenutom firmom. On nije moj potpis. Možda piše ovo, nije ili falsifikat ili nešto, ovo nikad nisam firmu tamo otvarao. Čekaj, ovo nikad nisam imao tu firmu? Nikad. A onda se ipak setio. Ja sam je otvorio i ništa nije radila, razumete li? Pa ne, da sam je imao, da sam bio u Švajcarsku, da sam bio na Sejšelju, u Dominikan, bilo gde, ja bih znao. Znači, dao sam papire čovjeku da mi otvori firmu, ništa nisam radio i tražio sam da se zatvori. Eto, to je cela priča. I onda, znači, onda kad smo pričali prekjuče, vi niste ničega od toga mogli da se setite, da ste imali plan? 2010. godina, sad je 2012. 2011. godina. Ministar Tončev je 2010. dok je bio predsednik opštine Surdulica, otvorio na britanskim Devičanskim ostrovima osnova offshore firmu koja se zvala Service for Efficient Energy i koja je postala do 2013. pa je onda manje više ugašena, kažem manje više zato što je konačno ugašena 2020. ali nikakvih aktivnosti nije bilo. Naša dokumentacija koju imamo pokazuje da je za tu firmu otvoren račun u Švajcarskoj. Ono što je zanimljivo u čitvoj toj priči, s jedne strane, jeste da Tončev to nije prijavio agenciji. I dok se govori o Tončevu i drugom ministru Siniši Malom, prozvan se našao čovek koga baš niko nije pomenuo. A kako će da me nađu, Gorana, kad ja nemam račun nigde nikakav? Imam običan račun u Beogradu koji moram da imam kao i svako od vas što ga ima. Ja nemam nikakve račune. Ja ne živim za to. Ja živim za to što će da ostane iza nas i što će se pričati za 50 i 100 godina. Možete da tražite gde god hoćete, šta god hoćete. Nemam pare. Nemam račune. A kada se pomenu računi i novac, meta naravno postaje Dragan Đilas. Pa uvek me ta kreativnost malo začudi, ali
Mislim da smo to već svi ovde navikli, da to više nema nikakve svrhe ni smisla. Oni ljudi koji su ubedili da sam ja kriminalac i lopov, oni su ih to ubedili, većina Srbije u to ne veruje. Sutra kada se promeni vlast, kad ti ljudi budu imali druge informacije, možda će ona gospođa iz ovog filma na N1 koja je rekla da više ne jede ćevapčiće, a baš je volila da ih jede, kad je videla da Belivuk od ljudskog mesa pravi ćevape, da bi pre umrla od gladi nego što bi pojela ćevape, možda će opet početi da ih jede. Da li je onda pominjanje Vučićevih računa, koji, kaže on, ne postoje, zapravo način da se istraživanja Krika u potpunosti obesmisle? To vidim kao jedan od niza spinova koji u ovih dana se dešavaju u vezi sa ovim pričama koje je Krik objavio. Sad ste spomenuli 24 stana, dakle to više nije spekulacija i pretpostavka, sada je crno-belo dokazano da Siniša Mali jeste bio vlasnik 24 stana na Bugarskom primorju, kao vlasnik tih offshore kompanija. I sada od toga što je crno na belo, jednostavno je teško pobeći, osim ako ne napravite neki spin. Uostalom, vreme će pokazati, budući da je kutija sa Pandorinim papirima tek otvorena. Marko Novičić, Televizija Nova. O novim i starim aferama koje su ovih dana ponovo aktualizovali Pandorini papiri i u još nekim temama. Danas razgovaram sa Đorđem Vukadinovićem iz Nove srpske političke misli, političkim analitičarem, ali i bivšim narodnim poslanikom. Dobar dan, Đorđe, dobro mi došli. Hvala vam što ste nam došli među nama. Kako gledate na ove Pandorine papire? Kako gledate na još jedno aktuelno ministarsko ime za koje smo saznali danas? I kako gledate na ovo zaboravljanje offshore firme od strane gospodina Tončeva? Pa prvo, mislim da je dobar ovaj naziv o Pandorini papiri, Pandorina kutija. U našem slučaju to zbilje jeste Pandorina kutija. I kad je reč o aferima naše vlasti, srpske vlasti, to jeste samo deo te Pandorine kutije. Znači, ovi Pandorini papiri su samo deo Pandorine kutije afera u kojima se oni stalno idu iz afere u aferu. I na neki način, paradoksalno, ali bojim se i relativno čak uspešno, jednom aferom pokrivaju i obesmišljavaju prethodno. Dakle, treba bi naravno da se one gumilaju i da neki način imaju to kumulativno dejstvo i da se odraze negativno na imidž i rejting i na poziciju vlasti. Ali tako je bilo logično. Jel se dešava to? Slabo. Slabo. Sad me pitate kao istraživača javnog mnjenja i kao analitičara. Vlast po meni jeste u izvestnom padu, ali bojim se čak najmanje zbog toga. Najbolje, malo je tu i opozicija doprinjela, ali minimalno. Mislim, govorimo o odgovornosti, što je ponekad zatrpavala i opozicija i velikim i malim aferama. I možda je bila nekad sklona da predimenzionira nešto što je manje dramatično i onda u toj gužvi, a s obzirom na malo prostora medijskog i političkog javnog kojeg imaju, onda se steka utisak da je to opozicija stalno nešto, a u stvari oni stalno nešto daju povode. I sad kad dođe nešto ovako s polja, kao što je ovo Krik otkrio, sad to ne možeš da okriviš baš srpsku opoziciju, ma će vratno nekako uspeti to da izvedu, ali hoće da krenemo, oni preživljavaju tako što kao da im ta nova afera pomogne da zatrpaju prethodno. I to je delovalo u dobrom delu njihovog biračkog tela. Dobro, uzeste mi pitanje sada iz usta, jer kao dokle to može da funkcioniše na taj način? To sam htela da vas pitam. Ali još sam jednu stvar htela da vas pitam. Čujemo sada predsjednika koji kaže ja nemam nikakve tajne račune. Čemu služi takav odgovor? Zato što njegove tajne račune zaista niko nije ni pominjao. Bukvalno sam noćas tvitovao u neko mrtvo doba, glubo doba noći na tu temu, da postoji jedan mehanizam, jedan način, modus po kojem vlast zapravo te afere demfuje i obesmišljava. I to paradoksalno ispod puno različitih registara, ispod puno različitim oblastima. Recimo, kako su reagovali na ovu situaciju oko Kosova i ovog slobode kretanja i ovih blamantnih stikera, nalepnica koje se lepe na registarske tablice iz centralne Srbije koje ulaze na Kosovo, što je u suštini isterivanje onoga što je Kurti hteo. Dakle, on je dobio neku vrstu reciprociteta. To je ono što je Priština htela, što je Kurtijeva zastava sa kojom ide. Dakle, to je realno poraz naše strane. Da li je on morao biti ili nije morao bude, da li je mogao biti izbjegnut, ne ulazim u to. Dakle, nešto što je realno uspeh Kurtija, poraz ili povlačenje naše, je zatrpano time što je objavljena pobjeda, jer, obratite pažnju, jer smo sprečili pogrom. Sprečen je pogrom,
naše, i otišlo je Rosu i specijalci su prištinski otišli sa prelaza administrativnih. Potišli su jer su obavili posao. Kurti je dobio što je hteo u ovoj fazi. Znači, šta mi govorite? Negira se ono što se nije ni desilo, što i ne postoji. Jedna majestralna zamena teza, koja naravno nije toliko majestralna koliko imaju svoje medijska mehanizme i manipulativne mehanizme na raspolaganju, pa mogu da sprovedu. E, tako i sada ovde. Uhvaćeni bilo je, pazite, i većih afera, po mom mišljenju, u prethodnom periodu. Ali ovo je nekako nedvosmisleno i nesumnjivo. Ovo sada sa ovim Pandorinim papirima. Govorite o papirima vezanim sad pričamo o Pandorinim papirima u vezi sa ministrom, znači, Siniša Mali, pa ministar Tončev. Dakle, pa i tu je i pominje se i Petrović Nikola, koji je bio funkcioner, visoki i bliski saradnik i prijatelj, takođe Aleksandra Vučića. I sada vlast ima problem, može reaguje kako, može da ignoriše, može da kaže nije istina, može da kaže jeste, ali to nije bitno. Dobar. Ali oni kažu, pazite, ne, jer vidite, nema Vučićevog računa. Dakle, oni podignu ulog, zamene tezu i objave pobedu. Kao i tamo sa Kosovom i svojim stikerima. Jer tobože sprečili smo pogrom. Ovde smo, niste otkrili Vučićev račun, jer Vučićev račun ne postoji. U ovom trenutku pričamo o računu Siniše Malog, Novice Tončeva, Petrovića Nikole. Znate što ja primećujem? Da vi sve vreme pričate o praktično kriznom PR-u, je li tako? O tome kako se ova afera medijski hendluje pred narodom, da bi se pokazalo, možda se nešto i dešava, ali znamo ko je čist. Ali, Đorđe, zašto mi ne pričamo o institucijama? Zašto mi ne pričamo o tužilaštu? Zašto ne pričamo o onima koji imaju zakonsku obavezu da reaguju? Zato što, prvo, ova vlast ništa drugo ne radi, nego radi samo krizni PR ili predizbornu kampanju. Dakle, čitava aktivnost vlasti se svodi na to. Čak i stvari i još dramatičnije, još važnije, mada je ovo strašno važno, oni svode na PR i na kampanju, kao što je reč o ovoj epidemiji, koroni, vakcinaciji, svemu, znači doslovno sve. Kosovo sam ih pomenuo, tako sada i ovi papiri. Dakle, naravno bi to trebalo bude pitanje i u prvom planu treba bude institucije. Ali znamo koja je jedina institucija koja funkcioniše u ovoj zemlji. To je institucija predsednika van svih ovlašćenja ustavnih ili preko svih ustavnih ovlašćenja i zato mi sada pričamo o ome, jer se i oni samo time bave. I da, kako mogu da eskiviraju optužbu, kako da je zatrpaju, kako da je amortizuju, kako da je obesmisle i kako, ako to može da vrate, što već vidim se sprema, kako da vrate nekako opoziciji, ako sad zaista nije došlo iz opozicijalnih redova teret. Ali što tiče, često gledalci ne znam čemu se tu radi. Treba ući malo detaljnije u te dokumente. Ja mislim da je ovo samo vrh ledenog brega i pitanje koje će se tu još pojavljivati imena i koja i koje mahinacije. Pa dobro, već ima zanimljivih imena, ima tu i nekih zanimljivih advokata koja... Recimo, po ovom gospodinu Tončeva, ja sam čuo sad ovo kratko, maj prilog, malo čas i tako dalje, ja se smijem kladiti da on ne bi mogao da iz tri puta, šta iz pet puta, pokaže ta britanska Devičanska ostrva ili neku sličnu destinaciju, mislim, čak ni da izgovori celo ime te države ili te destinacije, gde to už ima račun. Tako da, pazite, Siniša Mali može da izgovori, ne sumnjam da on to može i da on zna gde se nalaze. Već je ta afera sa stanovima bila, ali nije tu sad poenta da li je bilo 24 stana, bila očinom 24 stana, pa su oni onda, da li on samo privredni bio vlasnik ili nije, to sad treba drugi o tome da raspravljaju, da li je to kupio za druge lica, verovatno jeste, ali je poenta u tome da su oni za vreme, znači, funkcije, državne funkcije imali račune tajne, skrivene, zabašurene na tim egzotičnim destinacijama. Koji nisu prijavljeni agenciji. Dobro, idemo... I to bi zaista trebalo isti upravu da deluju institucije. Ali ja sam rekla da imamo mnogo tema za vas danas. Dobro, tako da moramo da pređemo na sledeću. Znači, sigurno sam gospodin Tončev ne bi pogodio, kažem, iz pet puta, mislim, da, ni da izgovori. A nemojte da budete toliko sigurni. Vidite da se na kraju ipak setio. A se setio? Nisam... Setio se. Idemo sada dalje. Pored mnogo nesporazuma u našem regionu, često se zapitamo da li možemo da pronađemo zajednički jezik. E pa upravo ova formulacija poslednjih dana donosi i nove nevolje. Hrvatsko nacionalno vijeće u Srbiji pobunilo se jer se navodno u udžbenicima iz srpskog jezika u osnovnim školama negira postojanje hrvatskog jezika. Da li bi sve bilo lakše kada bi se malo teže sporazumevali? Možda je to i filozofsko pitanje, ali onda sigurno ne bismo imali ovakve teme kao deo svakodnevice. Šta je to napravilo problem i kako to udžbenici srpskog jezika negiraju postojanje hrvatskog, kako kažu u Hrvatskom nacionalnom vijeću? Odbor za standardizaciju je prosledio svoj stav
u kojem kaže da se južnoslovenski jezici dele na srpski, bugarski, makedonski i slovenački i da se svugdje treba staviti u napomenu da Hrvati, Bošnjaci i neki Crnogorci ovaj srpski jezik zovu hrvatski, bosanski, odnosno crnogorski. Nije stvar u nakladnicima, odnosno izdavačima, nego da jednostavno stav Odbora za standardizaciju srpskog jezika svi su morali jednoznačno staviti u svoje udžbenike kako bi taj udžbenik bio odobren. Cela problematika došla je i do državnog vrha obe zemlje. Tokom susreta u Kranju, Plenković i Vučić pozabavili su se i ovom temom. Premijera Plenković je interesovao udžbenik za osmi razred, to je samo stav Srpske akademije nauka koja je napravila podelu južnoslovenskih jezika, inače nema tu uvrede, ali sam dobio materijal od Plenkovića i mi ćemo gledati i razmotriti to. Zatražio sam da ovu situaciju koju smo vidjeli i koja je dokumentirana, a gdje se praktički negira postojanje hrvatskog jezika, da se to riješi i da se takva praksa ne pojavljuje. Na sve navedeno oglasila se i Srpska akademija nauka i umetnosti i dodatno pojasnila situaciju. Odbor za standardizaciju srpskog jezika dao je svoj stav povodom određenog udžbenika, pri čemu SANU nije bila konsultovana. Na više mjesta se navodi da je odbor zapravo odbor SANU, što ne odgovara istini. Odbor deluje pri Institutu za srpski jezik SANU, koji je samostalna naučna institucija, čiji SANU jeste osnivač, ali koja ima svoje nezavisne organe. Filip Vidojević, Televizija Nova. Iako je Zapadni Balkan, a samim tim i Srbija geografski deo Evrope, ni posle samita evropskih lidera u Sloveniji izgleda da nismo ništa bliže članstvu u Evropskoj uniji. Sem deklaracija koje su, kažu, pune fraze i floskula, ništa novo nismo saznali sa ovog sastanka. Jedno od glavnih pitanja posle samita na brdu kod Kranja jeste šta se dešava sa proširenjem Evropske unije na Zapadni Balkan. Jesmo li bliže Briselu ili ćemo tamo ponovo sa vizama i na kraju želi li nas Evropa u svojoj ekonomsko-političkoj porodici? Ceo taj poziv Srbije pre koliko? Skoro 30 godina, ne 20 godina, je pomalo bio neubedljiv od početka. Prvo, s naše strane, što nismo formulisali jedan principijelni stav da smo zainteresovani da uđemo, tad se govorilo o euroatlantskim organizacijama, samo pod istim uslovima pod kojima su i druge zemlje članice ušle. Znači, sa svojom celokupnom teritorijom definisanim ustavom. Bez odustajanja Srbije od Kosova nema čak ni teoretskog izgleda da uđemo u Evropsku uniju. To je samo nastavak onoga što se dešava već nekoliko godina za redom. Postoji ogroman skepticizam u Evropskoj uniji samoj po pitanju proširenja. Bilo je i semantičkih problema, da li uopšte da se koristi izraz za proširenje, pa to je na kraju prošlo u ovoj deklaraciji koja je generalno ono što nastavak te politike držanja Zapadnog Balkana u komšiluku, tako da nije bilo pomaka nikakvog ka Evropskoj uniji u tom smislu, što znači da smo ostali na istom, a to je daleko. Dalje ili bliže, stanovnici zemalja Zapadnog Balkana van Evropske unije s pravom se pitaju dokle će Evropa sa nama da igra političku igru štapa i šargarepe. Sve do onda dok je jedna strana u moći da pruža šargarepu, a druga u nemoći da to odbije jer ima neki izgled, makar maglovit, da će to jednog dana da prestane. To je igra mačka i miš. Pitanje je da li oni žele tu balkansku sirotinju da unesu u svoj bogati klub. To je bio mamac da bi se lakše oni privezali za zapadne vrednosti i za zapadne interese na Balkanu. Rast autokratija na Zapadnom Balkanu, gubitak tih demokratskih karakteristika i potencijala u zemljama je posljedica tog odnosa Evropske unije prema Zapadnom Balkanu, između ostalog. Evropska unija sve manje ima tu vrstu moći da ponudi nešto novo Zapadnom Balkanu, tako da postoji taj rastući skepticizam i u zemljama Zapadnog Balkana, jer je Evropska unija sve dalje. Kako sada stvari stoje, utešna nagrada mogla bi da bude realizacija ideje Otvoreni Balkan, koja je prema mišljenju Jovanovića sugerisana od Evropske unije, sa ciljem da se, kako kaže, balkanska sirotinja ima čime zabaviti i kroz nju pomalo ublažiti međusobne nesuglasice i razlike. Đuro Svilar, Televizija Nova.
Među nama i dalje Đorđe Vukadinović iz Nove srpske političke misli. Kad nam se kaže utešna nagrada vam je Open Balkan, a to u ovom trenutku znači samo Albaniju i Severnu Makedoniju. Kakva je to poruka? Izvinite, ko se opredelio u tom pravcu u ovoj zemlji? Osim vlasti. Mislim, da li se narod na nekim izborima ikada opredelio za takav pravac? Ne, ja moguće bi se opredelio, ali nije pitan. Nije pitan čak ni posredno, znači neposredno. Svakako nije pitan, a nije pitan ni posredno preko izbora, a kamoli preko referenduma, znači na bilo koji način. Niti je to neko kandidovao na izborima kao platformu pa da prođe. Dakle, to je potpuno jasno da je to priča kojom su pre svega Aleksandar Vučić i Edi Rama, pa se to onda i Zaev priključio, negde potvrdili svoj status dobrih angelinih đaka, odnosno dobrih najboljih lokalnih đaka ili poslušnika Angele Merkel, koje je bilo stalo do tog projekta, a stalo je do Evropskoj uniji i Berlinu i Briselu do tog projekta, zapravo što je on, kao što je rečeno malo čas u vašem prilogu, neka vrsta, ne mogu reći ni utešne nagrade, nego nekog smešnog, komičnog ili tragikomičnog substituta za članstvo u Evropskoj uniji. Drugim rečima, vi se zamajavite tu, ovi siromašni i neugledni susedi, odnosno balkanske zemljice i narodi, neka imaju neku svoju integraciju, neku svoju imitaciju Evropske unije, pa onda jednog dana, ako, a možda ni tada. Ja mislim znamo kada neće, je li tako? Slovenija je predložila da se odredi neki datum i da taj datum to čak nije ni preterano skoro. To je za 9 godina, dakle, do kraja ove decenije. I uz debele uslove. Dakle, znači, to je odbijeno. Znači, nama je jasno data poruka, u narednih 9 godina se neće desiti. Da, a ni tada, verovatno, zato što je Angela Merkel eksplicite odbila to oročavanje. Dakle, nije to bezuslovno oročavanje, jer ja čujem glasove ovih kolega iz ove, kako rekao, euroentuzijastične struje, onda oni ukazuju, kažu kakvi smo mi, stvarno smo loši i bedni i sve ostalo, pa kažu pa ko će nas takve. Ali ovde je poenta da je izbegnuto davnje datuma čak pod pretpostavkom, znači nije samo oročavanje, nego jasnih uslova, se kaže, pod tim i tim uslovima. Čak ni tako nije prihvatila Nemačka, odnosno oni koji odlučuju u EU, nisu prihvatili da nam se da bilo kakav termin. Oni su uvijek mogli da kažu, pa nažalost niste ispunili uslove. Kao što među nama rečeno, tako se emisija zove, verovatno ne bismo ispunili uslove. E, dobro, sada kada Srećko Đukić, bivši diplomat, ovako kaže, Srbija je napustila evropsko opredeljenje, okrenula se, po znacima navoda, lakšem svetu, a on misli pod lakšim svetom na Rusiju, Kinu, Tursku i arapske zemlje koje od nje ne traže ispunjavanje tih standarda na kojima insistira Evropska unija. Je li to po vama ono što se sada dešava? Da, ali ne samo to i nije to primarno. To je iz ovog ugla ovog jednog evropejca koji želi po svaku cenu braniti Evropsku uniju. Tu fali barem pola još priče ili pola rečenice koje bi ukazali na odgovornost Evropske unije za takvo stanje. Dakle, ja sam rekao malo čas da su najbolji ili bar najodlikovaniji đaci lokalni Edi Rama i Aleksandar Vučić. Da su dobili ozbiljne pohvale, pogotovo Aleksandar Vučić i od Angele Merkel u roku od 5 dana, od Angele Merkel i od Ursule von der Leyen. Dakle, sa najviših mesta i formalnog i neformalnog najvažnijeg mesta u Evropskoj uniji je dobio pohvala. Ali, ja se slažem sa jednim delom te njegove izjave. Samo kažem, tu fali drugi deo. Dakle, da, ja mislim da Srbija, srpska vlast, kako hoćete, Aleksandar Vučić, kako god hoćete, to formulište, da im naravno da im nije stalo i da ne žele ozbiljno neke evropske integracije. Ja to zaista mislim. Ali tu fali drugi deo. Brisel ne želi nas u Evropskoj uniji. Nas ovakve ili bilo kakve. I ne samo nas, nego i druge balkanske zemlje. Dakle, to je jedan paradoks, pomalo komično se to može formulisati, tipa, znači, naša vlast zapravo neće. Nas Evropska unija neće. Unutra. Mi nećemo ili... Znači, niko neće, a svi se pravimo da hoćemo, jel? Ali mi znamo da nas oni neće. A i oni znaju da mi nećemo. Ali i znamo mi da oni znaju. Kao što i obrnuto. Poenta je u tome da svi tu glumataju. Ovo, zapravo, brdo kod kranja je bila ta vrsta demonstracije višestrukog, hajde da krenemo licemerja i dajte neku blažu reč, mi ubacite, ali u svakom slučaju te jedne igre koja se može u tako diplomatski nazvati diplomatijom. Samo mi još recite za kraj, čemu služi ta igra? Pa slušajte što pređemo na sledeću temu. Oni nemaju agendu pravu za nas. Oni nemaju realnu agendu, niti volju da nas prime, niti kapacite da nas prime. A i mi, ili bar većina ovih kandidata, rečeno, Srbija svakako pod
ovom SNS-om, nema ni želju unutra iz nekih od razloga koje je pominjao gospodin Đukić. Samo kraj, on je sklon, imam utisak, kao i neke moje kolege, da amnestiraju Brisel. Brisel tu nipošto nije nevin. Jer bi onda oni rekli, nećemo vas unutra zbog toga što ne ispunjavate te i te uslove. Pa da onda insistiraju na vladavini prava, na slobodi medija, na odnosu prema opoziciji, na pluralizmu i tako dalje. A smo mi videli da je Aleksandar Vučić i SNS, stegnimo naša opoziciona srca, da su oni polučili ozbiljne pohvale, iskreni ili neiskreni, svejedno, kao što sam rekao, i od Ursule von der Leyen i od Angele Merkel. Dobili su te pohvale, iako oni su dovoljno informisani u Briselu i Berlinu da znaju kako je stanje i slobode medija i demokratije i institucija u Srbiji. Na kraju kraja to i Pandorini papiri između ostalog pokazuju. A opet hvale. Hvale zbog Kosova, hvale zbog nekih ekonomskih perspektiva koje očekuju. Hvala zbog Rio Tinta, hvala zbog litijuma, hvala ko zna još zbog čega. Znači, odgovaram da Srbija ostane ovakva kakva jeste, jeste i vrlo jasno nas ne žele, ne žele u svom društvu. A i mi glumimo, idemo... znači, mi glumimo da želimo sa naša vlast, a oni glume da nas žele. Fenomenalno. Idemo dalje. Nije fenomenalno ali tako. Ne, fenomenalno zvuči kada vi to tako sročite. U malim gradovima i u opštinama u našoj zemlji građani često nemaju nikakav izbor kada je reč o tome kako će se i kroz koje kanale informisati. Kroz emisiju Operator umova Petra Gajića sa televizije N1 i priče iz četiri grada, iz Paraćina, Loznice, Subotice i Vranja, pokazuje se kako mediji utiču na stavove građana koji su tom dejstvu izloženi, bez mogućnosti da čuju bilo kakvu drugu stranu. Sebe smatrate dobro informisanim čovjekom? Mislim da sam dobro informisan. A recite mi, kao dobro informisan čovjek, da li ste čuli za aferu Jovanjice? Znate šta se gajilo na plantaži Jovanjica? Najverovatnije marihuana. Ali to je bilo za, valjda, za potrebe apoteke i bolnice. Kako se kaže na televiziji je to. Dakle, čuli ste da je Đilas sve opljačkao, ali niste nikad čuli, na primjer, za Jovanjicu koju sam vas pitao. Niste čuli za Krušik? Ništa, ne mogu da znam, a za ovi drugi da znam, a za ovog ne znam ništa. A uglavnom to kad Beloga Vuka uvatili, onda to sve se otkrilo šta radili. Da ja tebe dete kažem. Ja sam sama kupovala sam ponekad ćevapčić i pljeskavicu da pojem. Da ne spremam za mene, ja za jednu pljeskavicu. Međutim, od kako sam čula da on mleo meso, da ima mašinu što mleo za meso i prodavao ćevapčić, ja ne mogu, pa da lipčem gladna. Pre bi pasla travu, ne da pojem ćevapče sada. Mada kako ste to čuli za te ćevape? Ko je to saopštio? Televizor. Od koga ste to čuli? A to sam čula od vlade ko je pričao u vezi toga, da li to tačno, da li nije, ja ne znam. Đorđe Vukadinović i dalje među nama. I sada, odlična je ovo emisija jeste, bila jeste. I verujem sjajna prilika da vidimo kako stoje stvari, evo makar u ova dva, četiri grada. Ali ja vas hoću da pitam, jesu li ovo stavovi neke većinske i prosečne Srbije? Da li većinska, nisam siguran, ali prosečna jeste, a svakako nije ni mnogo manjinska. I ja sam, evo vidite, nisam imao pojma šta će da me pitati, ja tražim, ceo dan tražim nekoga gde mogu da kažem, da pohvalim prvo naravno emisiju, koja je sjajna i koja je u Gajića, ali istovremeno sam i imam i ličnu satisfakciju zbog ove emisije i toga što se mogu čuti, što je sad ipak dobar deo, nažalost, ne cijela Srbija, ali dobar deo Srbije, bar oni koji gledaju, mogao da čuje, da se suoči sa tom vrstom realnosti na terenu, koja često, rekao bih, izmiče i našim analitičarima i opozicijnim političarima kad kalkulišu, a boga mi stranim zapadnim posmatračima kad govore o Srbiji. A to znači da vi mislite da ljudi u Beogradu, gde ipak stepen prostora za ljude da čuju više informacija je veći? Da, ili mislite da ne znaju šta je Srbija? Da, ne znaju, siguran sam. Nije ni Brdo su da sjajno, nije Beograd ono što naiđete kad šetete, ne znam, centrom grada, ne mogu kažem krugom dvojke, jer su rasturili i taj krug dvojke, ne postoji više taj krug dvojke, ali sve jedno. Dakle, to je Srbija brale. Da li je većinska, ne znam, je manjinska, ali u svakom slučaju vrlo velika Srbija. Dakle, u medijskom mraku. Nisu ti ljudi glupi, bar nisu mnogo gluplji nego neko, ne znam, ko živi
na Savskom vencu ili na Vračaru, nemojte misliti. Neki su obrazovani, neki su neobrazovani, kao što imate neobrazovanih bizgova u centru Beograda, tako imate i pristojnog sveta i u toj takozvanoj unutrašnjosti. Ali oni zaista žive u pravom mraku i ovaj naslov operator umova je jako dobar. A kada ima, imam i ličnu satisfakciju, jer mi smo godinama unazad povremeno, Novosadska politička misao u vremenu, u nedeljniku vreme, objavljujemo rezultate, i naravno i na našem portalu, objavljujemo rezultate istraživanja koje radimo u Srbiji. I mislim da oni imaju svoju težinu, bez obzira što ih napadaju razni, mnogi nisu srećni zbog tih rezultata. Ali smo mi i radi dokumentarnosti i radi efekta dodali, pored onih brojki koje znače što znače, i dodali i te komentare, takozvan izvod iz, takozvani izbor iz komentara ispitanika. I onda nešto od ovoga što smo čuli, mi smo to pisali u tim tekstovima. I pokojni žal... Pa se razlikuje od ovoga što ne, smo čuli? Ne, to je vrlo slično, to je vrlo slično. A dakle, dopustite, Jovanjica, dopustite evo, samo da... Citat, Jovanjica kaže za potrebe, to sam brzo zapisao, za Jovanjica, potrebe apoteka i bolnica. Onda sve je to opozicija, čula je, saopštio televizor i tako dalje. Znači, mi smo imali stranice, smo objavljivali, tu se smijali kolege iz redakcije Vremena, čak i pokojni Žare, Dragan Žarković, urednik, glavni urednik Vremena, znam, kaže, ma daj, to si bre izmislio. Ako Žare, ja kad bi to mogo da izmislim, ja bi konkurisao Nobelovu nagradu za književnost, kad bi mogao tu vrstu komentara, tu vrstu jedne izlomljene slike realnosti, pomerene, naravno, ali koja je projekt, koja je rezultanta lažnih informacija, spinovanja, ispiranja mozga i u njihovim glavama kako se to prelomi. Evo, gospodin neće ćevapčiće da jede jer je videla prilog. Dakle, mi smo stranice i stranice takvih i sličnih komentara objavljivali, ljudi su to čitali kao humoresku, a zapravo ali ja sam to izvojila je ovako par tužna delova, pošto, da, ako neko nije gledao, ajde, stvarno bih preporučila da se ova emisija Petra Gajića pogleda, ako možete, premotajte, vratite. Dakle, ovako, ljudi mahom nisu znali za Jovanjicu, bilo ih je nekoliko koji su aferu Jovanjica vezivali sa Belivukom. Sa Belivukom, da, potpuno pobrkane dve afere. Neki su rekli reči o marihuani koja je za medicinsku upotrebu i za apoteke. Onda se kaže, to je sve namešteno, to je reklo nekoliko Petrovih sagovornika, to je sve namešteno da bi se napakostilo predsjedniku. Onda ovako, on ih je pitao najčešće da li su svesni da je nekoliko ministara plagiralo svoje diplome. Neko je nešto čuo. Misle takođe ispitanici Petra Gajića da im predsjednik poklanja novac, a na pitanje ko je izazvao krizu i zbog čega teško žive, oni kažu pa vlast, ali ne predsjednik. Volela bih da mi to prokomentarišete. Da, dakle, on je, Aleksandar Vučić je uspeo, pa to je ona priča malo čas od kampanje, stalne kampanje i stalnom kriznom PR-u. Dakle, on je, se zapitali kako je moguće, i zaista je apsurda lista poslanička za izbore, nema SNS u nazivu, nego Aleksandar Vučić za našu decu. Dakle, on je maksimalno se odvojio, odlajpio, čak i to institucionalno, a i preko poruke koju šalje i emituje, i od stranke, i od vlasti, i od vlade. Znači, on je postao entitet za sebe, neko božanstvo zapravo za sebe. Pa onda, ako baš nešto je nevalja, glavno je kriva opozicija, ako baš ne možeš lako da zalipiš opoziciji, ili bivša vlast, ili sadašnja opozicija, onda je to neka vlast, ali neka imaginarna vlast koja nema veze sa Vučićem. Mi smo, recimo, nismo pitali za Jovanjicu, ali smo pitali za Krušik svoje vremeno. Isto slično, ili ne znaju, ili misli je to neka ujdurma, pakost tako, opozicije, ili tu neki stranci nešto nam pakuju jer nam zavide našim uspesima. Dakle, ne samo što biste vi svi ovim gledalcima preporučili tu emisiju, ja bi je naravno, nego i posebno preporučio opozicijim liderima i analitičarima da pogledaju, jer to je ta Srbija zapravo koju oni, ili ne kažem, mi često nemaju na umu kada prave svoje analize i kalkulacije. I ne samo u smislu rezultata. A nužno je, kada govorimo o broju glasača, je li tako? Dok ta gospođa bar negde ne nasluti, prvo ne čuje, da čuje preko nekog medija, ili uživo ako neko se probije do nje, kako je stigao kolega Gajić, tako valjda možda će stići i neko iz opozicije i pokušaj da je objasni, mislim, da to ti ćevapi nemaju veze sa onim ćevapima i pitanje da su bili ćevapi. I Đorđe, pošto moramo da završamo, šta je potrebno... Znači, jako je teško to probiti. Šta je potrebno da bi se promenilo ovakvo razmišljanje? Vi kažete, došao je kolega Petar Gajić, uspeo je, mogu da dođu ljudi iz opozicije, ali hoće li im oni poverovati? I da li će razgovarati sa njima? Pa ne, hoće. Vole oni da razgovaraju sa takozvanim poznatima, čak i kada ih ono loše
loše tretiraju i kada, jer to oni ih tretiraju sve pomalo kao reality zvezde, jer je sve pretvorno reality, čitava scena društvena, pa onda i politička, tako da oni, nažalost, i političare, pa i poslanike, nas gledaju kao neku vrstu reality aktera, tako da razgovarat će oni, ali da se ne zavaravamo. To bez podrške medija ne može da se probije. Nije to Atina, stara Atina, drevna Atina i Periklovo doba, pa da ti sad na trgu Sokrat razgovara sa svakim koga to zanima. Ne može stići opozicija, treba se trudi. Ne može stići do svih trgova, ne može stići do sve unutrašnjosti i do sve ovih glasača da im objasni situaciju. Dakle, zato je taj medijski zahtev koji su neki čak i iz medija i iz opozicije podsmevali se zahtevu opozicije za otvaranje medija. To jeste kondicio sine qua non. To jeste uslov svih uslova. Znači, ili se ovi mediji sa nacionalnom frekvencijom otvore za opozicijne sadržaje ili da ovo malo medija koji su već otvoreni za te sadržaje mogu da dopru do svih građana Srbije. Možda će i tada glasati za Vučića. Ja nemam ništa protiv. To je pravo svakog čoveka, naravno. Ali će barem biti koliko toliko fer utakmica. Ili ti sada ovoj gospođi ili ovim raznim drugim junacima ovih Gajićeve emisije nema šta da mu zameriš. On će po automatizmu zaokružiti ono što mu se kaže da zaokruži. Dozvolimo da čuje i drugu stranu. Pa neka prelomi pametno, manje pametno, povodno po meni ili manje povodno. Onako kako smatrate da treba, mnogo vam hvala. Ali to je jedini način da ta utakmica koliko toliko, bar deo demokratije da ispunjava. Hvala najlepše, Đorđe, na ovom gostovanju. Đorđe Vukadinović je bio naš gost. E sada, već duže vremena slušamo kako nam je vakcinacija problem, pa je danas zbog toga ponovo otvoren punkt za vakcinaciju u Tržnom centru Galerija. I vidjet ćete ovu zanimljivu fotografiju. Dakle, u akciju su se uključili i superheroji. Akcija sama se zove Superheroji se vakcinišu, vakciniši se i ti. Kažu da je namenjena mladima. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić je rekao da ovakvom akcijom grad želi da pošalje poruku da je herojski vakcinisati se, odnosno, kako on to kaže, to je pravi herojski čin najpre prema sebi, a posle i prema porodici i društvu. Države članice Evropske unije dobile su preporuku evropskih poslanika za zabranu biometrijskog nadzora. Odluka većine poslanika tumači se kao pozitivan signal za sve širi pokret za zabranu štetnih tehnologija. U Srbiji je inače planirana ugradnja oko 8.000 kamera za prepoznavanje lica, ali je ideja izgubila zakonsko uporište povlačenjem spornog nacrta zakona o unutrašnjim poslovima. Postavljanje i korišćenje kamera koje mogu da nas prepoznaju po crtama lica i načinu hoda u Srbiji privremeno je zaustavljeno povlačenjem zakona o unutrašnjim poslovima, ali činjenica da se na ulicama Beograda od 2019. godine postavljaju kineske Huawei kamere i dalje izaziva nepoverenje javnosti. Urušavanje privatnosti vrlo neozbiljno od strane države. Molit ću da to ne radi. U neku ruku to može da bude dobro i korisno. Mislim da ugrožava i privatnost dosta, ali možda je to i korisno za njihove službe, ali za nas će to biti možda sigurno loše novo. Nemate privatnosti više, kod god maknete neka kamera tu i tamo vas snima. Naša država u našim uslovima to je zloupotreba klasična. Jesmo skloni tome. I dok kao opravdanje policija navodi efikasniji rad i smanjenje stope kriminala, za predstavnike civilnog sektora kamere su pretnja po ljudska prava. Razumljivi su i legitimni su zahtjevi onih koji se zalažu zagovornika uvođenja sistema za biometrijsku obradu podataka, ali treba sagledati sve aspekte. Iz ugla zaštite podataka o ličnosti, to je nedvosmisleno jako zadiranje u privatnost i to nije sporno. I verujem da postoje drugi način ili bi bar trebalo o njima razmisliti. A ono što ja lično mislim da bi trebalo svakako raditi, to je poslušati glas naroda. Da je korišćenje kamera sporno pokazuje i novi izveštaj Evropskog parlamenta u kom Komitet za slobode, pravdu i unutrašnje poslove zahteva zabranu svake obrade biometrijskih podataka koje predstavlja masovni nadzor u javno dostupnim prostorima. Prepoznavanje lica naših i ti podaci koji onda se beleže u bazama i onda sve te baze ukrštaju sa drugim našim podacima koje ostavljamo i sami, koji države i korporacije prikupljaju nama, mogu jako loše da utiču dalje na odluke koje mi želimo da donosimo ili će ih neko donositi umesto nas.
Projekat Sigurno društvo Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije u saradnji sa partnerima iz Kine predviđa ukupno 8100 kamera tog tipa. Više od 1000 takvih kamera namenjeno je Beogradu, a plan je bio da se postave do kraja ove godine. U ovom trenutku pravnog osnova nema. Ne mora biti u zakonu o unutrašnjim poslovima, ali mora biti u nekom zakonu. Ukoliko nije, jeste suprotno, kako ste vi rekli, zakonu o zaštiti podataka o ličnosti. Ukupan broj kamera na ulicama Beograda, prema podacima koje je objavio MUP, je oko 400. Zvaničnih podataka o tome koliko je instalirano kamera za prepoznavanje lica nema. Iz Sekretarijata za saobraćaj odgovorili su nam da se sve postavljene kamere koriste isključivo za nadzor saobraćajnih tokova. Milena Prodanović, Televizija Nova. A ovo su teme koje slede Među nama. Zašto ove godine neće biti sajma knjiga? Ako volonterski počistite deo grada, morat ćete da platite odvoz smeća. I da li je zamena teza omiljeno oruđe našim političarima?